ove tačke. Koja je to tačka? Koja je ovo tačka? Tanja, koja je tačka? Aha. Ima ovdje jedna tačka kad pritisnemo rukom, boli. Da tu se nalazi naša duša. To je naše središnje srce. To je srčana čakra. Znači, ko vidi, vidjet će da tu izlazi male one loptice koje liče na srce. Ja nisam nikad voleo javnu scenu i odbio sam jako mnogo ljudi koji su želeli da snime neki film sa mnom, da pričam nešto o sebi, da pričam o svom radu, o svom životu. Ali kad je došao Leon, ja sam potpuno zaboravio kakav sam. Ja sam prosto s njim snimio dve, tri stvari i to je tako išlo spontano. I tako sam došao i danas ovdje, spontano. Nešto o svom životu. Leon je rekao da sam ja narodni iscelitelj, prihvatam i to. I od kad sam postao? Pa ja mislim da se to postaje rođenjem. Pa se, to je potencijal i to je nešto što volite kao dete. Znači, moji su osjetili i komšije, stričevi, strine, pogotovo i to da su moje ruke tople i volele su da držim na njihovim glavama. Njih su uvijek bolele glave, moja strina jedna. Ona je ceo život provela u glavobolji. Možete da zamislite kakve je programe sve u glavi imala kad je već to bolela glava. Mene nikad glava, na primjer, nije bolela. Kad razmišljam, recimo, kako boli glava, to povezujem sa zuboboljom. Eto, tako to otprilike. Znači, kao malecki, možda sam imao 3-4 godine, lečio sam glavobolju mojoj rodbini, a i lečio sam i, to možda je težak izraz lečio sam, ali tražili su stariji da ih gazim i da im rukama malo nameštam pršljenove. Znate, oni, moj deda Solunac, 7 godina u ratu, savijena kičma, baba držala kuću, savila se i tako. Meni je i mojima isceljivanje urođeno. I baba naša je bila narodni iscelitelj, bila je babica i svašta drugo je znala da radi. Imala je vanrednu koncentraciju. Znate, ljude koji lako mogu svoju koncentraciju da premesti na drugu stvar. To je otprilike kao kad menjate program na televizoru. Pustite prvi program i ona ide neka priča. A onda prebacimo temu na drugi program, onda druga priča. E, tako je ona mogla da ide sa teme na temu. Da odmah bude potpuno u događaju. Ja sam rođen ratne jedne godine i pročitao sam ili čuo sam na inicijacijama da je ta godina bila vrlo značajna i da je veliki broj velikih duhova spušten te godine na našu planetu. To je reč o 144.000 duhova. Znači, ja nisam rekao da sam jedan od njih, nego samo u toj godini je došlo toliko duhova. Druga stvar, pričam sada o vremenu kada sam imao 4, 5, 6 godina. Ja sam lako mogao da vidim, da vidim šta ljudi u stvari misle. I ponekad sam mogao čitave rečenice da uhvatim, ponekad ključne reči.
Malo mi se to izgubilo vremenom. Lično mislim da čovjek kad uči sve više škole, da postaje sve gluplji. To ja govorim za sebe. Da te niko ne može da bude tako glup ko učen čovjek. Jer on ima jako mnogo varijanti istine i tako dalje. A običan čovjek, on ima jednu istinu i to drži i to ide tako. Ispričat ću kratko jednu stvar. Kad se meni desilo da mi se glava prosto rasprsla. Tada sam bio u šestom razredu. Moj komšija jedan pošao je u srednju školu i prvi put kad je došao nazad u Tijanje, vidjeli smo se i on kaže, čuo sam za reč joga. Vi svi znate šta je joga. Ali u to vreme mi nismo imali ni televizor, ni struju, ni ništa. To je zabačeno selo bilo. Nikakve novine, nikakve knjige i tako dalje. Znači, kada sam čuo reč joga, moja glava je potpuno se rasprsla. I odjednom sam ušao u viđenja, velika viđenja. Znači, prvo sam video sebe tamo negde u pećini, mršav, tako negde 30-ih godina otprilike, mršav, dugačka kosa, crna. Ja sam i u ovom životu imao dugačku crnu kosu, sad sam se ošišao. I bio sam u onom položaju lotosa i jasno sam čuo sebe kako recituje mantre. Znači, mogu da se setim sad. Znači, recitovao sam ovako. Ol hram, ol hrum, ol hrem, ol hrium. I to ima mnogo varijacija, pa onda idu one duboke varijacije i ide informacija skroz do prve čakre, da kažem, do stopala i gore, ko zna dokle. To je bilo u šestom razredu. Tada sam se zainteresovao za jogu. U Srbiji nije bilo knjiga tada. I ja sam znao malo francuski, dobio sam knjige joga za sve, joga za žene, onda marabu, servis, kompletna joga, fizička joga. I tad je mene zainteresovala meditacija. Naravno, u Srbiji se pojavila Jasmina Puljo, javila pre nje biolog Draginja Čupić. Ona je bila veliki učitelj, nije bila na javnoj sceni, ali je jako mnogo znala i mnogo smo od nje naučili. Da preskočim dosta vremena, dosta godina u mom životu, ali iniciran sam u jako mnogo tehnologija, jako mnogo znanja. Čovjek običan koji kaže ja meditiram, ja imam neku svoju meditaciju, to je rečenica prosto ego. Meditacija ili druge tehnologije danas su razrađene od velikih učitelja i treba naučiti tako kako oni govore, jer su oni prošli tim putem. I ja sam stvarno bio kod velikih učitelja i naučio sam svašta. To se zove znanje. Kad imate znanje, to je jako dobro. Otvoreni su mnogi vidici. Vidite ljude, vidite događaje i tako dalje. Ali ako nemate delovanje, ako to ne upotrebljavate, znanje i delovanje. Znači, znanje nije skoro ništa ako nema delovanja. Znate, ima puno ljudi koji su prošli jako mnogo seminara. Ja poznajem takvih. Ali ništa ne upotrebljavaju. Ja to zovem automagija. Znači, mislim da znam, ali
pošto ne upotrebljavam, u stvari samo mi je zauzeto jedna količina memorije i tako. Treba čovjek ono što nauči da deli i treba da upotrebljava u svom životu. Šta je duhovnost u stvari? Sve što mi naučimo i tako dalje, mi možemo da kažemo ja sam duhovan ili ja sam duhovna, ja sam bio na 100 seminara, ja sam zaista bio na možda 200 seminara. I sve to možemo da kažemo. Ali duhovnost je ono što čovjek živi svakodnevno. Razumete me? Ono što pokazuje, to je on. Ne ono koliko je prošao seminara. Ne ono koliko je slušao velikih učitelja. Ništa od toga. Nego šta je ostalo u njemu. Šta je ostalo u njemu, šta se utelotvorilo i što on pokazuje u svom životu. Mi smo pomalo jasnovidci u familiji. Neki u familiji su toga svesni, a neki nesvesni. Ali, recimo, sa mojom babom koja je bila telepata, ja sam mogao da se sporazumevam iz Beograda. I kratak detalj, ja ne bih hteo da dugo ovde pričam, ali kratak detalj, kada je ona bila na samrtičkoj postelji, ja sam polagao na Tehnološkom fakultetu matematičke operacije na 3. godini, vrlo težak ispit, i trebalo je, recimo, sutra da polažem. Ali toliko je njen glas bio, dođi da te vidim, dođi, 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 da sam ja jednostavno seo na autobus, došao u Tijanje i ona kaže, zvala sam te, ja kažem, pa evo, došao sam, nisam otišao na ispit. Tako to funkcioniše. Pa evo, ako se ovaj prethodni govornik koga ja prvi put vidim, ali uvažavam, čuo sam šta priča i nadasve video sam kako izgleda njegova aura i video sam, ja uvek govorim video sam, a u stvari čuo sam kako on priča i kako ima znanje, ali obratio sam pažnju, meni je to profesionalna deformacija, bavim se ljudima i onda ljude gledam šta ja mogu da dodam njegovoj ličnosti, njegovom zdravlju, njegovoj filozofiji, da li mogu nešto da dodam. I recimo, ako se čarobnjak ne ljuti, ja bih nekoliko stvari rekao. Znači, on je dosta postigao u životu, vi ste to čuli, pričate sve stvari, ali moje viđenje, ja bih hteo da kao i svakome što želim, da i njemu prosto kažem moje mišljenje. Znači, aura mu je vrlo lepa, nije baš bela pozadina tako dobra, ona gubi mnoge boje. Znate da je bela sastavljena iz celog spektra. Ali video sam da mu je aura uravnotežena, čvrsta i tako dalje. Kad je malo temperamentni, onda mu se pojavi gore jedan, kako bi, kao toranj i tako dalje. To je pokazao jednom ovde, to je nekako rekao, znaš, ili tako nekako, kad je pokazao temperament, ona je malo veći od mene. I, znači, šta ja predviđam? Šta predviđam ili šta je jasno vidim? To je da će on jako napredovati još od ovog nivoa koji je danas pokazao, koji sam ja video. Znači, kad njegov govor pretežno siđe u petu čakru koja je zadužena za govor, i kad ovde još otvori, mene ponekad pitaju kako da otvorim. Znači, ja kažem, prosto otvoriti se.
A ja, kad sam duhovit, ja kažem, pa prosto rasečete ovdje, pa razvučete. Znaš, jer ovaj, uvijek sam govorio da čovjek treba da ima čisto srce. Znaš, i, ovaj, i da bude otvoren. I kad mi kažu kako da imam čisto srce i kako da budem otvoren, ako ne može drugčije, rasečemo, razvučemo, uzmemo srce, operemo u mlakoj vodi, može sa onim bebi sapunom i to. Znači, ne govorim za ovaj, čarobnjaka ovaj, to srcu, njegovo srce je čisto, ali još malo fali otvaranja. Jedan od najlakših načina jeste davati znanje, davati ljubav, davati sve, davati što možemo da dajemo. Naravno, postoje mantre za ovu čakru i tako dalje. Šta bi još, ovaj, ja sam se za ovo predavanje, mislio sam da pričam nešto više o rodu. Jako mnogo znam o našem rodu. A jako mnogo znam i gdje smo sada, naš rod, dokle je, da kažem, ovaj, se spustio. Ovaj, ja baš malo prije sam sa Sinišom pričao i ja isto ne volim kad je govornik ovako visoko na bini, a kad su, nadam se da ćemo i organizovati neko druženje, možda već sljedeće godine, da budemo u nekom prostoru, možda kružnom, i da se govornici prosto javljaju sami, ovaj, spontano, ko ima nešto da kaže ili koga uhvati inspiracija u tom momentu i tako dalje. Ovaj, to je ovaj, moje jedno viđenje, a jedno drugo viđenje o ovim skupovima. To možda neće biti za nekoliko godina, možda ne ni za 10, ali ovaj, šta znam, ako mi naučimo da živimo u večnosti, ako naučimo da ne živimo u vremenu, to je već sada. Znači, ja predviđam da ćemo imati skup bez govornika. Da ćemo imati skup gdje ćemo pričati našom tišinom. Gdje ćemo pričati tako što ćemo se razumeti. Znate, ja dosta ljudi ovdje neke vidim kao predstavnike i prosto ih ovaj, osjećam i razumem. I ovaj, mogao bi nešto da kažem, recimo njima i tako dalje. Ali govorim o skupu koji će možda biti za 10 godina i neće to biti neinteresantno. To je vrlo interesantno, to je unutrašnji govor. On mnogo više može da kaže nego ovaj spoljašnji. Znate, ako ste, recimo, bili negde na nekom lepom mestu i sad dođete i kažete, jao, bio sam na moru ili bio sam na moru, jao, kako je lepo. Ali ja koji to čujem, ja samo mogu da zamišljam kako je to lepo, jer rečima to je nemoguće opisati. Samo možemo kažemo lepota. Možda ova deca, meni je jako drago što na ovom skupu ima toliko dece i deca su još, da kažem, neiskvarena. Nisu ih uništili roditelji, nisu ih uništili do škole i tako dalje. Imaju potencijale jake i mogu jako mnogo da postignu. Tako, ovaj, imaju prirodnu otvorenost i ovaj, iako nađu učitelje, a učitelj će im doći kad budu spremni. Šta bi vi voljeli da ja još pričam vama? O čemu? O jogi. O rodu. Ja sam ovaj, od malena imao unutrašnje viđenje. I mogao sam da vidim svoje živote. Naravno, ja nisam uopšte imao pojma kako se to zove. Ja sam prosto video svoje živote, mnogo života, ovaj, gdje sam jasno osjećao da sam to ja. Identifikao sam se kao ja. I kada sam bio muškarac i kada sam bio žensko. Ovaj, to se sada zove regresija. Ja nikada nisam učio regresiju
nego prosto urođena mi je. Znači, i uradio sam u životu možda 1000 regresija, a možda 50-ak takozvanih višestepenih regresija, gde talentovani ljudi koji imaju prirodnu otvorenost, njih mogu da vodim ili mogu i drugi terapeuti, mogu da vode u druge dimenzije, u druge svetove, u dublja osjećanja i tako dalje. E sad o rodu. Naš rod ima veliki istorijat. I ono što čitamo u istorijama, ono što se uči u školi, to se može baciti. To je sve laž. To, najbolje je to da se zapali, da se razveje na sve četiri strane taj pepel. Naš rod na planeti Zemlji se nalazi više od 600.000 godina. Odakle smo došli? Došli smo sa neke planete, ja mislim da je to Lira. Imamo lirske pesme koje nema niko, naš rod, Raseni, imaju lirske pesme. Došli smo sa Vajtmanama, bržimo svetlosti. Možete znati koliko je naš rod tada bio visoko u tehničkom smislu, u religioznom smislu, u naučnom smislu. To je za nas nezamislivo. Naselili su se na kontinent Darija, na severnom polu. Darija se zove. I živeli su bez rata 600.000 godina. Možete li da zamislite tu harmoniju? Možete li da zamislite, mi kad nemamo 2-3 godine rat, ipak se nekako smirimo, počnemo jedni drugi da volimo, dok političari ponovo ne uzburkaju okeane, mržnje i tako dalje. Znači, posle, malo ću zbrziti, posle 600.000 godina tamni su saznali da postoje, da naš rod živi na Dari. I tad su počeli malo tamni dani. Tada je oko Zemlje bilo 3 meseca, Košćejina, naši neprijatelji su postavili svoje naoružanje na jednom od meseca, Lela se zove. Naravno, na Dari ljudi su to mogli da vide. Naravno, mogli su da vide. A je jedan od najvećih vidovnjaka toga doba prorekao je propast kontinenta Darija i prorekao je to ratove. Taj vidovnjak se zvao, zamislite, Spas. To mu je bilo ime. I zaista, daj Bog, komandant odbrane, znači na Dariji, komandant odbrane, konsultovao se sa mudracima, sa vojnim prvacima, sa svima drugima i doneo je odluku da bombarduje Lelu, taj mesec oko planete Zemlje naše, koja se zove Midgard Zemlja. Kako je bombardovao? Sa mantrom. Sa mantrom je uništio mesec. I naravno, tad je mesec se pretvorio u sitne komade, kamenja, vode, svega. I to je palo na Zemlju i na Dariju. Darija je počela da tone. Duže vremena je tonula. Promenilo se mnogo štošta na planeti Zemlji. Predeo Sibira, današnji predeo Sibira, bio je pod vodom. Pre toga je bio pod vodom i ta voda, znači Sibir se isušio. Naši preci sa Darije su imali, neki su imali vremena da se vrate brodovima na izvornu planetu. Onda je prekinuta ta veza, nije se više moglo putovati i oni su prelazili raznim načinima na područje današnjeg Sibira.
koje je prvi put postalo kopno i prvi put naseljeno, obradiva zemlja i tako dalje. Bavili se zemljoradnjom, svime i svačim. I ja pričam ukratko, samo ne u detaljima i tako. I doselili su se u predeo koji se zove Sedmorečije. To je, i tu je bio glavni grad. Danas je tu grad Omsk. Grad Omsk. I tu su živjeli mnogo godina, podigli su hramove, uspostavili su poredak kakav su imali na Dari, imali su devet nivoa, da kažem, svesti. Ljudi su prema nivou svesti osjećali sebe ili bili su postavljeni u jedan od devet nivoa. Najviši nivoji su bili sveštenici. Nisu ličili na današnje sveštenike, bili su birani deca. Najpametnija deca su odlazila, neko ih je birao, neko ko je video, i oni su prolazili veliki broj inicijacija. I sticali su ogromno znanje. Znanje o svemu, o životu uopšte i o duhu i o Bogu. Sveštenici su i mnogi prvaci su imali lični kontakt sa Bogom. O tom ličnom kontaktu sa Bogom, njihovom, ili kako imati lični kontakt, sad pričat ću jednom drugom prilikom. To je možda jako zanimljiva tema. I oni su širili znanje, dolazili su prvaci plemenski, učili stvari i tako obrazovali rod. Jednog dana uništeno je njihov glavni grad, da ne pričam kako i zašto, i nastupili su teški dani za naš rod. I taj potop je jako mnogo tome doprineo. Ja nisam istoričar. Ja sam se tim stvarima počeo baviti, prosto me interesovalo, jer se govorilo, mi smo nebeski narod. Pazite, nebeski narod. I to kad je u mojoj glavi bilo najjače nebeski narod, desilo se u mom tijanju da mi je obio auto, tada sam vozio Fiću, u to vreme Fiću imati bilo je veliko, i ja kažem, kakvi smo mi nebeski narod koji krademo i tako dalje i tako dalje. I onda sam počeo da se amaterski bavim historijom. Znači, nemam ambiciju da budem istoričar. Nisam obrazovan u tom smislu. Treba tu metodologija, treba znanje. Kao u matematici morate znati osnovne stvari da bi se bavili višom. Ali otkrivao sam, mislio sam, prosto da vidim šta se tu dešava. I onda u mojoj glavi se desilo ovako. Recimo, kao tražio sam miša, a otkrio sam mamuta. Ili mnogo nešto više. Znači, ja sam učio ovu klasičnu istoriju. Mi treba da kažemo povesnica, to je naša reč. Znači, učio sam klasičnu povesnicu ili istoriju i nikad mi nije legla. Znate, kad nešto nije istinito, ono vam ne legne. A kad je istinito, ono legne. Zato što u našoj duši postoje sva znanja. Ona su latentna i spavaju. Ali kada učimo, neko brzo shvata, znači brzo prosto proživi to znanje. Kao kad imate na papiru napisano sa nevidljivim mastilom, a u blizini vatre ono počinje da isplivava. Tako je iz naše duše počinje da isplivava znanje. I tako rod je padao. Dešavale su se i još prirodne katastrofe. Možda ih je imalo 3-4, ne znam tačno, to neka utvrde istoričari, ali ima i ovo znanje o vinčanskoj kulturi, i tako dalje, isto mnogo interesantno.
Naravno, nema toga u udžbenicima. Naši istoričari ne bave se tim stvarima. Oni su školovani na onoj osovini Beč, Berlin, gore nordijska škola. Iako su se oni odrekli toga, naši istoričari naravno nisu i pišu ove stvari koje mi čitamo i koje nisu tačne. Ja se nadam da će, ima sada puno mladih istoričara, ja ih pratim ovako kao što pratim svašta drugo i vidim da svašta vide i tako dalje, ali oni se bave ipak jednom mlađom istorijom, 4, 5, 6 hiljada godina, toliko gradova u Srbiji gde god zakopate imaju koji su stariji od 5000 godina i tako dalje. I postoji onaj kameni obelisk tamo u Maloj Aziji gde je na srpskom jeziku ukucan zakonik. Malo je stariji taj jezik, ali može se pročitati. I zamislite, našeg nijednog istoričara nije dodirnuo taj kameni obelisk koji je star 28 vekova. Znači, da je naša istorija, ovako se uči u školama, stara toliko, mi bi ipak puno znali o našoj prošlosti, o našim precima, o njihovim znanjima, o njihovim veličinama i tako dalje, ali ne znamo. Vidite da se gase imena, da se svaki dan falsifikuje. Nemate naše neke heroje, prvake i tako dalje. Nemate pesnike, brišu se njihove glavne stvari i tako dalje. Da ne idem, to je degradacija roda. Ali sad, znate, kod Boga svi programi imaju pozitivan ishod. Znači, čak i najgori, da ne ulazimo duboko. Ali, recimo, naš rod je sada rastoren u više država. Sve ovo što se zove Sloveni, to je naš rod. I možemo reći da je to degradacija, a možemo reći i da nije. Određene grupe ljudi, u stvari, zaželele su da prožive i takvu karmu. Kad prožive, nešto će se desiti i to ćemo videti. U svakom slučaju, bit će bolje nego ovako rastureno. Šta bih još mogao? Leone, šta da pričam? Poslednje. Evo ovako, na našoj planeti pojavile su se tri velika učitelja u Rusiji. Oni se zovu Grabovoj, Petrov i Arepijev. Tri velika naučnika. I najveći među njima je Grabovoj. I oni sami između sebe, oni kažu Grabovoj je poglavica, a mi smo... I imaju svoje učenja. Grabovoj ima učenje o Bogu. To je daleko interesantnije nego ovo što mi o Bogu znamo iz religija. Mi iz religija znamo da je, nas uče da je Bog tako jedna ličnost koja u stvari posmatra nas i svaku našu grešku. I možda beleži, malo ja karikiram, možda beleži pa će da nas kazni. Ali Bog je čista ljubav. I učenje o Bogu kod Grabovoja nema premca u nauci. To kad slušate, odmah vam je sve jasno i sve se složi na svoje mesto. Meni se slagalo tu, u ovu tačku, pa iza malo tu se nalazi duša. On ima učenje, zove se o spasenju sveta. O spasenju sveta ne u smislu da će neko doći i spasiti svet. To se nikada ne događa. Mi sami sebe moramo da spasimo. Ali moramo da naučimo kako se to radi. To se radi
sa jasnovidim upravljanjem. Znači, tako se reguliše sobstveni život, tako se reguliše život nacije ili cele planete ili celog univerzuma. On ima učenja, 2001. godine objavio je knjigu Vaskrsenje i večni život od danas stvarnost. Znači, vaskrsenje, šta je vaskrsenje? To je kada čovjek koji mi kažemo umre, to je pogrešan naziv, kada čovjek ode, vaskrsenje je kada može da se vrati. I to učenje je spušteno na zemlju 2001. godine. Grabovoj je vaskrsao jako mnogo ljudi i mnogi njegovi učenici su postigli to. Nije tako jednostavno, treba držati jako mnogo elemenata u koncentrisanoj svesti kao laser. Nije lako to. Njegovo najveće učenje je učenje o večnom životu u fizičkom telu. Naše telo i naši potencijali su ogromni. Ogromni potencijali, nezamislivi čak za nas. Mi funkcionišemo sa malo svog potencijala, možda toliko, a potencijal je recimo toliki. Znači, vaskrsenje i jako mnogo predavanja njegovih, uvijek ih drži iz glave, nema nikakav papir i tako dalje. I mi, koji smo njegovi učenici ili predavači, i mi smo naučili da upravljamo svojim životom u meri kojoj smo to, naravno, postigli. Svakodnevno mnogi učenici napreduju jako, vežbaju jasnoviđenje, vežbaju koncentraciju, vežbaju brzinu mišljenja, vežbaju da ogroman broj informacija prerađuju u kratkom vremenskom intervalu itd. Znači, ovdje odgovaram i na nepostavljeno pitanje, to je da li je sudbina zacrtana. Nije zacrtana. Ona je zacrtana samo za ljude koji ne uče ništa i koji puste svoj život da tako teče. Znate, i sad ako ne idemo na jarugu, upašćemo u jarugu i tako dalje. A sa upravljanjem mi svesno biramo sa razvojem naše svesti i sa razvojem sposobnosti upravljanja, mi biramo svoju sudbinu i idemo u tom pravcu. U praksi deca, znači ovakva deca, mnogo brže shvataju nego akademici. Mnogo brže im ide, to se zove strukturizacija svesti, to se zove način razmišljanja kako Bog razmišlja. On ima tu takozvanu strukturisanu svest koja istovremeno misli i pravi rezultat. Pravi rezultat. Ne bih više, dve, tri reći samo o ovoj drugoj dvojici. Petrov ima učenje koje se zove drvo života. To je razgranato učenje. I čovjek liči na drvo, znate, jednom ću ja na nekom ovakvom predavanju držati meditacije na temu drvo života, da svak može sebe videti kao drvo, u simbolici drveta. Znači, da vidi kao drvo i može da protumači prema toj slici kako vidi u svojoj meditaciji, može da protumači svoje zdravlje, svoju duhovnost, jest, ako je drvo onako, da kažemo, pravog stabla, snažno i tako dalje. Znači, on je konstitucijono i duhovno jak, pogotovo ako gore ima razvijenu krošnju, znači grane, lišće, cvetovi, plodovi i tako dalje. To govori o njegovoj duhovnosti, o njegovim ovim drugim telima i tako dalje. Onda, a korenski sistem govori kako smo uzemljeni, jer čovjek naravno treba da bude i uzemljen, ne treba da visi gore negdje u zvezdama, nego treba da bude povezan od zemlje do neba i tako. I ovaj treći
mnogo interesantan isto, bivši policijski inspektor Igor Repijev je napisao knjigu koja se zove Biblija budućnosti. To je fantastična knjiga. Ona govori u stvari o Bogu potpuno. Znači, Bog je trojicu njih dizao ka sebi u astralno polje ili u duhovno polje i pričao sa njima, podučavao ih. I knjigu je potpisao Igor Repijev, Biblija budućnosti. Ima dve knjige, tri knjige. Eto, to je ona, to su najveći naučnici danas u svetu i pripadaju našem rodu. Oni ne razmišljaju da pripadaju nekom rodu. Oni pripadaju humanoidima koji se zovu ljudi, tako razmišljaju, tako predstavljaju svoje znanje. Tako je, i ja tako isto shvatam. Ako ne imate ništa protiv, ja bih sa ovim završio i zahvalio vam se na pažnji i na pažnji na slušanju. Ako ima pitanja, ja predlažem da posle svega ovoga da se nađemo i popričamo tamo.